Poštovani gledalci, dobro jutro. U ime emisije Uz jutarnju kafu želim vam srećnu novu godinu. Ja sam Mirela Živković i bit ću voditelj ove emisije, a koleginica Tamara Stojmirov je na zasluženom bolovanju. Znate, pretpostavljam da znate o čemu se radi, mi joj želimo sve najbolje i pretpostavljam da ćemo je gledati u nekom narednom periodu. Naš prvi gost u ovoj godini jeste glavni i odgovorni urednik dnevnog lista Danas. Dobar dan i dobrodošli. Dobro jutro. Gospodin Dragoljub Draža Petrović, nije, kako bih rekla, često se pojavljujete na televiziji, pa, na malim ekranima. Na manjem broju televizija gde može čovjek da se pojavi koji nekako je kritički nastaven prema sadašnjem režimu. Pa tako dođem nekad kod vas, uglavnom sam na N1, tamo imam i emisiju sa Mićkom Ljubičićem i Vojom Žanetićem, Pljiž, možda ste gledali. I tako, mada ja nešto ne volim mnogo da se, što se kaže, bečim po televizijama, kad ljudi zovu ja dođem. Ja pre svega vama želim srećnu i uspešnu novu godinu, kao i čitaocima vašeg lista. Moram pre svega da vas pitam kako ste završili 2018. godinu i koji su to događaji koji su po vama, i odnosno koji su obeležili prošlu godinu i koji su se našli u dnevnom listu? Pa u dnevnom listu, kakav je danas, je teško izdvojiti sad neki događaj koji je bio dominantan, odnosno na ostale, jer mi tempo rada dnevne redakcije je takav da vi svakoga dana pravite nove novine. I to je jedan potpuno ludački tempo u kome samo oni koji stalno rade, ja radim u dnevnim novinama od 94. i to vam je jedan tempo koji melje čovjeka i nekako vi već zaboravite vest od juče, već danas, ili pravite neku drugu. I prosto vest stiže vest. Mi smo ovu godinu završili sa jednim trobrojem koji, evo, tu je na stolu. Jeste. U kome smo imali, ljudi kažu, jako zanimljive sadržaje. Pre svega imali smo intervjue sa Jovom Bakićem, sa Draganom Đilasom, sa Aleksandrom Karađorđevićem, Ljubom Bandovićem. To je vjerojatno bio intervju koji je zavedao najviše pažnje. Ljuba Bandović je glumac koji je ove godine bio u fokusu, igra je glavnu ulogu u ovom filmu Gage Antonijevića Zaspanka za vojnike. Mislim da je emitovan sad pre neki dan na Pinku, čini mi se. Jeste, na televiziji Pink, jeste. Iako moja premijera bila pre 2 meseca, ja sam gledao premijeru. Igra je Iliju Čvorovića u novoj verziji kultnog komada Duška Kovačevića, Balkanski špijun. Imali smo intervju sa Neletom Karajlićem, koji za 25. maja ove godine najavljuje veliki koncert na Tašmajdanu. Imali smo raznih interesantnih reportaža. Imali smo priču o našim genijalcima koji malo, to sve novine pišu, osvoje neku medalju na nekom takmičenju u svetu, iz fizike, iz matematike, iz hemije, iz ovih nekih kompjuterskih veština, tako da kažem. Imali smo priču našeg dopisnika iz Pariza koji je pisao o jednoj svojoj vrlo čudnoj povezanosti sa fotografijama Ernesta Hemingwaya. Imali smo, evo, ministar spoljnih poslova Crne Gore i njegov intervju Srđan Darmanović, on je pričao o toj regionalnoj situaciji, posebno situaciji između Srbije i Crne Gore, pa onda sa Nikolom Božinovićem, koji je vjerojatno idol svakog Srbina, pošto je čovjek uspeo da svoju firmu, to je jedan od najuspešnijih start-upova, proda za $200 miliona. I ako niste do sad, pošto ga više nema na kioscima, pogledajte na sajtu Danasa taj intervju, to vam je čovjek koji verovatno garantuje da i vi možete tako nešto da vidite, pošto, pazite, za $200 miliona je prodao firmu IT koju je napravio on sam sa svojim kolegama, sa svojim drugarima. Znači, to su, uglavnom smo gledali da to budu pozitivne priče, ali moralo bude malo i politike, iako ti novogodišnji brojevi su uglavnom neka kombinacija nekih slatkastih priča, svi su nešto srećni i veseli. Sad, koliko u ovoj državi možete da budete srećni i veseli, mi smo morali i sem tih pozitivnih priča da stavimo i neke političke priče, pa smo imali tako Dragana Đilasa, koji, čini mi se, i danas će biti gost na ovoj televiziji, pa će on više pričati u tim svojim stavovima. Imali smo i ovu Bakića koji jako racionalno analizira situaciju i u opoziciji i na vlast, i u celoj državi. I evo Aleksandar Karađorđević koji je u ovoj, koji je pričao o stvarima koje su ove godine bile najaktuelnije, a tiču se
dinastije Karađorđević, znači ove godine je prosto obeleženo u stvari 100 godina od... Da li naslov dovoljno govori? Kaže, jedino diktatori brišu istoriju. Pa to je ono neko generalno, mislim da nije mislio na Vučića. Mislite da nije? Ne, mislio je generalno na autokrate koji kad dođu na vlast misle, mislim, možda je mislio i na Vučića, ali već iz konteksta tog intervjua to nije tako. On je mislio na autokrate generalno koji kad dođu, oni obrišu istoriju za sebe. To se i dešava i sad, mislim, ako vi gledate šta Vučić radi, on faktički negira ovih prethodnih 12 godina u Srbiji pre nego što je on došao na vlast. To je u stvari bilo neka, to je bila neko rasulo totalno, pljačka i ostalo. Mislim, bilo je i pljačke, ali ne možete vi sad od jedne... od jednog perioda napraviti takav, napraviti, obeležiti ga na taj način da on predstavlja neku Sodomu i Gomoru, u poznacima navoda, kako Vučić predstavlja period iza sebe. Kao da u Srbiji se nije živjelo pre njega, nego život počinje 2012. u maju kada Toma Nikolić pobeđuje. Mislim, sve autokrate vole da malo ajde da obrišu, ali da nekako potcene ove iza sebe i da uvek kažu da su oni su ti koji su mesije, koji su se pojavili i koji, eto, rešavaju probleme i donose boljitak. Često možemo čuti da predsednik Aleksandar Vučić prilikom nekih izjava često koristi rečenicu posle Tita to niko nije uradio. Da li ste mislili između ostalog i na to? Pa ti to... Vi se ne sjećate Tita. Mlađi ste, vjerojatno, jel? Hvala vam, nisam, sjećam se, naravno. Sjećam se, ja sjećam. Pa ja sam 70. godište i sjećam se Tita kroz maglu, jer sam imao 10 godina kad je on umro. Sjećam se njegove sahrane na koje nisam bio, jer su moje porodice nekako bila antititoistička, tako bih rekao. Pa nismo išli na Titovu sahranu, ali smo morali gledamo na televiziji, pošto tad bila dva programa, pa ste morali, prosto, hteli i ne hteli da gledate. To vam je, mislim, nije bilo kablovski šteta. Ali lepše su bila ta vremena, kad ste imali samo dva kanala, onda niste morali mnogo vremena da provodite na televiziji, pa onda su servirali sve što su oni mislili da mora se gleda. Ali Vučićeva neka obsesija Titom je vrlo čudna, jer ako pogledate Šešelj, koji je bio njegov politički otac, je 90. godine išao ispred kuće cveća ovde u blizini vaše televizije da bi glogovim kocem probao grob druga Tita. To je, mislim, nije stigo naravno do samog groba, ali je ispred kuće cveća bio veliki miting i Vučić jeste bio kao radikal antititoista i sad njegova obsesija Titom je više mamac za glasače koji i dalje se sećaju tih vremena nekako nostalgično, bar ovi koji su živjeli u vreme Josipa Broza Tita, pa onda, pošto Vučić je računa na tu neku populaciju, ljudi koja je tako nostalgična, oni sad kao razmišljaju, kad im on kaže da je on novi Tito, da li je on stvarno novi Tito i da će se opet vratiti ta vremena. Mislim, naravno da Vučić nije novi Tito, mada to idealizovanje te Jugoslavije Titove, ona jeste bila jedna lepa zajednička država u kojoj nije bilo ratova i nekako sve tenzije su bile obuzdane između bivših naroda, ali ja se sjećam da u to vreme nismo imali restrikcije struje, pa smo imali bonove za benzin, pa su u vreme Tita ste imali sistem da vozite automobile po sistemu par-nepar, da bi se štedeo benzin. Onda, ko ima poslednju cifru registarske tablice neparnu, vozi kola neparnim danima, a ko ima poslednju parnu, vozi parnim danima. Daleko, znači, sloboda govora u vreme Tita je bila sad otprilike koliko od Vučića, tu su slični. I izuzev što sad imate možda par nekoliko televizija, vašu, N1 i televiziju Šabac, na kojima možete da slobodno govorite i da pričate i da kritikujete vlast. Druga Tita, rekao sam, imali ste dva kanala i to niste mogli. Mislim, prosto tehnološki nije mogla da postoji više televizije, to je bilo takav stupanj civilizacije. Ali sloboda govora se nije mnogo razlikovala od ove danas. Prosto Vučić drži šape na svim mogućim, u svim mogućim medijima, znači nacionalne frekvencije su potpuno njegove. Imate ovaj najnoviji slučaj
odlaska Ivana Ivanovića sa prve, koji je možda indikativan po tome da Ivan Ivanović je vjerojatno bio najveća zvezda prve. I ja zaista, mi smo imali u danas u neki mali spor sa njim, jer se on bunio zbog nekih tekstova koji smo objavili o tom njegovom prelasku, ali u svakom slučaju Ivan Ivanović, koji je 10 godina na toj televiziji, verovatno je na sastanku sa menadžmentom, novim menadžmentom te televizije ili menadžmentom koji će preuzeti televiziju od nove godine, to je već sad, verovatno je imao i informaciju da neće moći da se bavi tim poslom onako kako se do sada bavio, mada ne možete vi reći da. Kakva je medijska slika danas? Nema mnogo ljudi, mnogo kolega, novinara koji bi uradilo isto kao što je to uradio Ivan Ivanović. Svakako, moje lično mišljenje je da je to viteški što je on uradio, ali... Pa pazite... Koliko se to isplati danas? I da li su kolege spremne na ovu vrstu, kako bih rekla, podrške jedni drugima? Osim tog hvaljanja na društvenim mrežama, naravno. Pa društvene mreže, to vam je jedan čopor i ne možete tu naći neka racionalna razmišljenja, osim kod nekih ljudi koji imaju neki lični dignitet. Pa sa svojim imenom i prezimenom stoje iza toga što pišu na društvenim mrežama. A društvene mreže su obično čopor gde ljudi imaju jednu temu i onda kreću svi u čoporu da to komentarišu ili da nekog kritikuju ili da nekog najčešće linčuju. To je karakteristika naročito Twittera. Ali ovo što je radio Ivan Ivanović, pa ja bih voleo, mislim, mi smo imali sporak u toga, jer naša saznanja su bila da Ivan Ivanović pregovara sa jednim drugim kablovskim kanalom i mi dalje tvrdimo da je to tačno. S tim što on, naravno, sad nekako sebi pravi oreol oko glave, pa hoće da ispadne heroj ovog drugog dela nacije, mada ne znam da su ljudi uopšte tu njegovu emisiju, ta njegova emisija je bila jako dobra, imao je jako dobre intervjue, jako dobre goste, čak i taj njegov humor je bio vrlo interesantan, mogu bi da kažem, ali mislim da poređenje recimo između njegove emisije i Kesićeve, da je Kesićeva emisija od strane vlasti doživljavana i sad se doživljava kao mnogo veća opasnost ili pretnja ili kritika, do, jer Kesić je nekako satiričar sa stavom i on nije velika estradna zvezda kakva je Ivan Ivanović, koji u svojoj emisiji dovodio i estradu i dovodio čak i političare. Kesić nikad u svojoj emisiji nije imao gosta nekog političara, dok vi sećate da ste u emisiji Ivana Ivanovića u poslednjih 5-6 godina imali i Tomislava Nikolića, kada je bio predsednik, imali ste i premijera Ivicu Dačića, i mislim da je Ivan Ivanović jedno vreme, mislim, vi kada vedete u takvoj emisiji političara, vi automatski pravite marketing. Znači, nije to Utisak nedelje ili neka hard talk emisija gde voditelj preskače svog sagovornika, nego su to emisije prosto gde vi časkate sa, ne znam, Tomom Nikolićem i naravno Toma Nikolić posle te emisije. Ta emisija gde je Toma Nikolić bio gost kod Ivana Ivanovića, to je bila prva emisija gde smo videli da Toma Nikolić ume da se smeje, ako se sećate. Mislim, pre toga jeste videli neka Toma Nikolića da se smeje? Ne, iskreno da vam kažem, ali dobro, sad i ne govorimo o uređivačkoj politici određene emisije i koga dovodi u goste, govorimo o tome, o samom činu da svi mi imamo decu, kuću, svima nama je potreban novac i svima treba posao. Da. I kako sada opstati? Da li su kolege solidarne? Pričamo o novinarstvu. U medijima. Ili ne? Pa ja ne, mislim, solidarne. Naravno da danas ovde imate jedan dubok krov između dve vrste medija, ovih koji podržavaju vlast i ovih manjinskih koji kritički pišu o režimu. A ta prva televizija i O2, ako pogledate u poslednjih 5-6 godina, nisu to bile neke televizije koje su bile bastion slobode, osim što su imali nekoliko emisija koje su bile drugačije, kao što su 24 minuta na O2, zatim emisija Život priča Tanje Vojtehovski na prvoj, i imali ste Ivana Ivanovića koji, kažem, nije on doživljen kao tolika žalka protiv režima,
jer to je više humoristička emisija nego što je satirična, ajde da kažemo. Mislim, imao je jako, jako dobar segment te emisije, bilo ono, ako sećate, 4,5 muškarca koje je išle jedno vreme, gde su njih četvorica i Ivan Ivanović komentarisali ove dnevno-političke događaje i ta emisija je bila jako, jako dobra. Solidarnost sa kolegama, pa naravno da danas imate solidarnost ove jedne strane. Evo, vidite, ova Ivana Vučićić, direktorka studija B, ona je sad, navodno, i ona Barbara Mala, koja je bila izveštačica tog skupa opozicije, pa onda ispalo, mislim, meni je stvarno žao što je to jedna devojka 22 godine koja je loše izveštavala sa nekog skupa, verovatno po instrukcijama svoje urednice, i onda su je nekako ljudi očerupali na društvenim mrežama, što je veoma teško za jednu devojku koja tek počinje se bavi novinarstvom. Možda sad je obeležena za ceo život kao neka Barbara koja je napravila neki skandalozan izveštaj sa skupa opozicije. I meni je to žao, ali ja mislim da tu pre svega urednica njena kriva, zato što je prosto je dala takve instrukcije da izveštava onako kako se ne izvešta, kako ne, mislim, ona se u stvari održala jedan propagandni govor koji je vjerojatno neko napisao. I onda ona nije mogla čak dobro ni ga zapamti, pa je tako ispala smešna. Da li vi podržavate tezu da je određenim medijima zapravo da je vlast uspela da određenim medijima da uz pomoć određenih medija stvori paralelnu stvarnost? Pa naravno. Vi danas ako gledate, recimo da nemate nijedan drugi kanal ili jedan drugi izvor informisanja i da gledate samo Pink, vi biste mislili da u ovoj zemlji postoji samo jedan jedini političar, da je zemlja prva u regionu, a uskoro će biti prva u svetu po ekonomskim merilima i po svemu ostalom, jel? I živjeli bi u potpuno jednoj paralelnoj stvarnosti, recimo, da ne izlazite na ulicu i da samo, ili da čitate samo tablide ove režimske, a svi tablidi su režimski. Sve više na naslovnim stranama čini se tih žutih informacija u smislu lakih tema, jel da? Pa jeste, lake teme su teme koje najviše pecaju čitaoci. To vam je jasno. Recimo, List danas, mi zaista nemamo, mi se razlikujemo od svih drugih medija po tome što nemamo komercijalnih sadržaja u novini. Mislim, komercijalnih nemamo estradu, nemamo zabavu, nemamo od zabave čiste, mi u novinama imamo samo ukrštene reči. Ako je to zabava. A, znači, nemamo nikakve priče sa estrade, čak pratimo rock and roll, onako ako neki baš značajan band dolazi u Srbiju ili značajan domaći band održi koncert, mi o tome pišemo, ali prosto kod nas nema lakih tema. Znači, sve teme su teške, možda zato i nismo novina koja ima neki ogroman tiraž, ali mi prosto stojimo iza toga i to je uređivačka politika danas od 97. kada je izašao prvi broj. Profesor Ljubomir Mađar, u danas je izašao njegov intervju, upravo se čuje ta druga strana. Dakle, Srbija je među dve najsporije rastuće privrede u regionu, što ne bismo mogli baš da čujemo u medijima poslednjih meseci. Ako slušate predsjednika Vučića, ni da čitamo. Mi smo lider u regionu. A evo, profesor Mađar koji je jedan jako pametan čovjek i jedan jako ekonomista sa iskustvom ovdje, mislim, taj intervju treba zaista pročitati. On tu ima, evo, u ovim podnaslovima ima gomila teza koje faktički demantuju sve što priča prvi čovjek ove države. Pre svega kaže i da ima diskriminacije u odnosu između stranih i domaćih investitora. Pa vi ovdje vidite da su domaći privrednici nekako označeni kao neprijatelji ove zemlje. Cela Vučićeva priča na vlasti je počela tako što je uhapsio Miroslava Miškovića. I evo, to suđenje traje, čini mi se, 4 ili 5 godina od tog događaja kada je Mišković uhapšen. Jedna optužnica je pala, ta glavna optužnica, sad mu sude za neku utaju poreza koja, bar ovako meni kao laiku, deluje dosta smešno, jer ispada da je on utajio porez u firmi svog sina, koji prema raspoloživim dokumentima nije utajio porez. Znači, Vučić mora da ima nekog arhi neprijatelja i taj arhi neprijatelj je pre 5 godina bio Mišković. Sada je arhi neprijatelj Đilas, koji je također označen kao tajkuna, koji je također privrednik.
Mislim, on će isto biti ovde posle mene, pa pitajte njega šta on misli o tome, ali nekako vidi se da svi ovi strani investitori koji dolaze, sem što dobiju subvencije, imaju mnogo bolji status u medijima od ovih domaćih privrednika, koji bi nekako i trebalo da budu osnovina naše ekonomije. Jel, zašto bi vi nekom belosvetu, tu ima raznih tipova biznismena, imate te neke arapske šejke koji ovde grade Beograd na vodi, a evo, ja mogu samo pogledam da vam pročitam šta je rekao Ljubomir Mađar, da sad ne prepričam. On kaže, građani mogu da gledaju Beograd na vodi i kažu svaka mu čast, misli na Vučića, a ne znaju da je samo za čišćenje priobalja naša strana izdvojila preko milijardu evra. Znači, ljudi slušaju te bajkovite priče, a ne znaju šta se iz toga krije. I onda se tako pojavi jedan od retkih ljudi koji o tome sme da priča. Ima tu još nekoliko ekonomista koji, mislim, pre svega na profesora Zeca, na Miću Ćulibrka, koji je i glavni urednik NIN-a, koji prosto ruše te njihove teze, ali njih ne možete videti u drugim medijima, sem u ovim malobrojnim koji nisu propagandni servis vladajuće stranke i Vučića. I to je ono što smo pričali. Znači, postoji ta jedna paralelna stvarnost u svim segmentima od ekonomije do medija, politike. Čak ja mislim da oni i u kulturu kad se umešaju, to ispadne smešno. Sad imate situaciju da Laza Vistovski snima ovaj film o kralju Petru, čarape kralja Petra, i onda je ispala čitav cirkus od toga, jer je on rekao u jednom trenutku da je Vučić lično rekao nekome da se moraju nabaviti pare za taj film. I on je rekao nekom da im daju pare, što je kršenje zakonskih ovlašćenja predsednika, nije predsednik, neka komisija koja može da deli pare kome god hoće. A Laza Vistovski je podržao Vučića na predsedničkim izborima, bez obzira što je Laza Vistovski jedan od naših najvećih glumaca u svakom slučaju. Ali to pokazuje da u ovoj zemlji sve možete ako ste simpatizer vladajuće stranke. Ja, posebno ako podržite Vučića na izborima, pa onda ste na konju, mislim, niko vam ništa ne može. I Laza Vistovski, mislim, mi smo o tome pisali u više navrata u nekim školama u Srbiji, čak u svim školama, mislim, u Čačku ili i negde na jugu Srbije su se karte za taj film prodavale unapred. Sad sam zamislio, vi prodajete karte za neki film ne znam, koji nije ni završen još. Pa onda Palma, ako sećate, Dragan Marković, Palma je slao neke statiste u Grčku da pomogne završetku snimanja tog filma, jer im je kao nestalo para i pored svih donacija. Ali je to pozitivne strane, da nam deca idu u bioskop i da pogledaju nešto što je dobar film, jel? Pa ne znam, film nisam gledao, ali ljudi koji su ga gledali kažu da nije loš. Ja sam gledao ovu Zaspanku za vojnike i to premijeru i taj film mi se jako sviđa. Ali, hoću vam kažem da kad se oni umešaju u kulturu, onda i to ispadne smešno. Mislim, ta cela priča oko tog filma je ispala, vi ste videli šta oni rade, mislim. Znači, cela državna mašinerija se udružila da bi Laza Vistovski završio svoj film, a zašto? Zato što je Laza Vistovski simpatizer te stranke i simpatizer Vučića. Mi smo imali intervju sa Lazom Vistovskim, iako je on bio, on je čak jedan put grubo nas na nekoj konferenciji, još napu našu novinarku odbio za neko pitanje, rekao je kao vi ste minoran mediji, vi ste malo tiražni mediji, ponovio je sve što govori Vučić, ali smo mi posle toga njemu dali priliku i on je pristao da da intervju. Prosto mi nismo novina koja želi da odbija, da se svađa s ljudima. Mi u našoj, evo vi danas na naslednji strani imate Đorđa Milićevića, potpala SPS-a, koji je čovjek priča potpuno stvari sa pozicije vlasti. Ali vrlo su retki političari koji pristanu da daju intervju za danas koji su na vlasti, zato što smo prosto mi označeni kao neki neprijatelji refa, i to nas prati u raznim vlastima. U 97. kad je još Milošić bio na vlasti, mi smo tad bili neprijatelji, pa je danas zatvaran dva puta, zatvarao ga je Aleksandar Vučić, koji u to vreme bio ministar informisanja, 98. i 99. Pa nam se sad to isto dešava sa istim ljudima koji su bili na vlasti 98. i 99. kad je danas zatvaran i kad je redakcija pečaćena, nije mogu suđu redakciju danima i plenjeni su tiraži i tako dalje. I tad su nas bojkotovali vladajući političar, a i sad nas bojkotuju, ali eto, poneki, pobud ovog Đorđa Milićevića, prosto čovjek
ne želi da diskriminiše medije, očigledno, pa je nama dao intervju. On je čak i Đorđan Mićić je nama ovaj intervju dao, on imao jako tešku saobraćajnu nesreću pre, čini mi se, 2 meseca i mi smo još tada napravili intervju s njim, ali, pošto je čovjek naravno bio povređen i, mislim, to je bilo jako, u početku je delovalo da ima mnogo teže posljedice. Mi smo taj intervju ostavili, mislim, pa su mi bio glupa čovjek, leži u bolnici, a da mi puštamo intervju. I sad je taj intervju malo update-ovan, što se kaže, i to je njegov prvi intervju posle. Kaže, socijalisti se ne plaše pretnji novim 5. oktobra. Pa, socijalisti, on tu priča kako su socijalisti, oni su preživjeli faktički onaj 5. oktober 2000. I oni su se posle toga nekako iskobeljali i evo sad su ponovo na vlasti, a nisu samo sad na vlasti, ali su bili na vlasti u vreme režima Demokratske stranke. Znači, umeju da plivaju nekako. Oni su podržavali, ako sad ćete, i manjinsku vladu Vojislava Koštunice i onda su bili u vladi sa Demokratskom strankom Mirka Cvetkovića, pa su sad, pa je onda Dačić bio taj tas na vagi kada je Srpska napredna stranka pobedila na izborima. On je faktički postao premijer i to je bilo ono što je preokrenulo situaciju u Srbiji, jer se dogovorio posle, tada će se dogovorio sa Vučićem. I socijalisti su nekako našli modus kako da budu večito na vlasti. Ja mislim, za jedno 20 godina, ako budemo sedeli u ovom studiju, također ćemo pričati o tome šta rade socijalisti na vlasti. Moram da vas pitam, da li ste prelistali i ostale novine ovog jutra, da li ste vidjeli večernju stranu, odnosno stranu večernjih novosti? Predsjednik Srbije je najavio da bi eventualno moglo se izaći na parlamentarne izbore krajem marta, početkom aprila. Pa ja ne sumnjam da Vučić želi da raspiše izbore, ali želi da ih raspiše zato što ih on sigurno dobija. A ne dobija ih sigurno zato što je on u jednoj ravnopravnoj trci sa ostatkom Srbije, odnosno ostatkom srpskih stranaka, nego zato što je prosto on stvorio takvu atmosferu u zemlji da ovde prosto trčite trku u kojoj vaš takmac, odnosno Vučić, vi trčite trku na 100 metara, a Vučić startuje sa 80 metara prednosti. Znači, njemu je potrebno da istrči samo 20 metara. Ja mislim da opozicija ne bi trebalo da bojkotuje ove, ne bi trebalo, trebalo bi da bojkotuje ove izbore i ne bi trebalo da izađe na ove izbore ako ih on raspiše za mart i april, jer su prosto uslovi katastrofalni. I da trebalo bi iskoristiti energiju koja trenutno postoji na ulicama, na tim protestima koji se održavaju svake subote, energiju pre svega građana, jer ja sam bio na prošlom protestu da vidim i na pretprošlom gdje smo delali danas. I meni se čini da je ta ekipa koja protestuje da su to neki normalni pristojni ljudi koji nisu neki fanatici politike, nego prosto misle da je ova vlast loša. I nisu oni sad neka, to nije neka tvrda opozicija. Tamo imati i opozicionara, imati i članova stranaka, ali ja sve više ljudi srećem koji su bili također šetači 96. 97. na onim čuvenim protestima građanskim, koji ja sam bio na svakom od tih protesta koji su trajali nekih 77 dana ili tako nekako. To su ljudi iz tih vremena i ima dosta mladih koji se sećaju, ono, se ne sećaju tih vremena, ali su nekako protivnici ove vlasti. Ne žele da pobegnu iz zemlje, a mi imamo slučaj da ovde malo iz vašeg okruženja imate uvek nekog ko je pobegao, ko je otišao da živi u inostranstvo i, mislim, nekako nas je sve manje ovde koji želimo da sedimo u Srbiji i da čekamo da nešto padne sa neba. Malo pre ste pomenuli i stanje u kulturi. Čini mi se da na protestima uvek prednjače kulturni radnici, da su glumci ti koji prvi izađu i kažu nije dobro, nije baš sjajno. Šta je sa ostalim, kako bih rekla, strukturama našeg društva? Da li će im se pridružiti? Pa nekako su umetnici, taj esnaf je nekako najslobodoumniji uvek bio. Novinari i glumci, to vam je tako. I ako se sjećate, prvi protesti ovde studentski koji su bili posle 9. marta 1991. godine su bili karakterišni po tome da je na protestima kod Terajske česme vođa tog protesta, faktički neformalni lider, bio Branislav Lečić, koji je kasnije imao i političku karijeru.
Sad proteste vodi Bane Trifunović, a jedan od glavnih neprijatelja trenutne vlasti je Sergej Trifunović, njegov brat. I čini mi se da moj otac je bio glumac, pokojni, i znači on je umro pre tih protesta 90-95 još godine, ali ja sam nekako odrastao u familiji koja je u vreme komunizma bila takva da je nekako gledala u komuniste, odnosno u vreme socijalizma, ali u predstavnike komunističke partije kao neke ljude koji nam ne misle dobro. Znači, potpuno sam vaspitan u tom duhu, a kažem vam, otac mi je bio glumac i učestvovao je od 90. do 95. kad je preminuo na svim mogućim protestima i ja sam učestvovao na svim protestima. Kad sam postao novinar, onda sam kao izveštač išao na proteste i da se vratim na ovu priču prethodno, mislim da protesti mogu dovesti zbog svoje masovnosti, a zaista jako, jako puno ljudi je subotom na ulicama, mogu dovesti do toga da vlast ipak poklekne i ispuni neke uslove, ma ne mislim da je Vučić toliko zadret i toliko potcenjuje sve svoje političke protivnike da on teško da će pristati da učini jedan jedini ustupak. I mislim da šansa ovih građanskih protesta je u tome da možda Evropa konačno, koja bezrezervno podržava Vučića zbog njegove, kako bih rekao, nekako je dobrohotan prema njihovim zahtevima oko Kosova i do sada, ako sećate, Vučić prvo što je uradio kad je došao na vlast, potpisuje ne on, ali Dačić, ali pod njegovom paskom briselski sporazum. To je bila njegova poruka Evropi, ha, evo ja sam taj koji može da reši Kosovo, ali Evropi je to najvažnije pitanje ovde. Očigledno ne demokratija u Srbiji, niti neki slobodni izbor i tako dalje. Ali mislim da bi Evropa konačno mogla da na neki način pritisne Vučića i da ga pritisne u smislu da ovo što se dešava u ovoj zemlji, posebno sa medijima i sa opozicijom i strankama, da to postane nekako vidljivije i da oni shvate da ovde prosto imate jednog autokratu koji želi da, koji je već napravio od ove zemlje svoju privatnu državu, koja ono, gde je on država, to sam ja, gde je on državne pare, to sam ja, on prosto se pita za sve što postoji u ovoj državi, to je nevjerovatno. Mislim, prosto da imate u 21. veku jednog takvog autokratu u centru Evrope na vlasti, da on nije jedini, mislim, to je trend prosto u Evropi, te stabilokratije, da Evropa kaže, bitno je da je da se ne svađa sa susedima, da prosto nije da rešava neke probleme, kao što ovaj rešava probleme Kosova, malo po malo, ali naravno nije ih još rešio i pravi se da on tu prosto njima oponira, ali to je za njegovo unutrašnje biračko telo. Vidimo da Srpska lista, koja je deo Srpske napredne stranke, je bila u Skaradinajem u vladi, a vi nama ovde, on nama ovde predstavlja da oni su čvrsti u svojim stavovima, da neće sarađivati sa Albancima kosovskim, pa Vučić s malo pa stačije mu u Briselu, a sećamo se da je u vreme kada je Boris Tadić i kada su njihovi pregovarači odlazili u Brisel takođe, da su od strane istih ovih naprednjaka proglašavani izdajnicima, zato što su se, ja sećate, kad je se Tadić, to je bilo tačno kad je Toma Nikolić pobedio Tadića, pa je Tadić se rukovao sa Tačijem na nekoj konferenciji u Dubrovniku. Tad su svi od Vučića pa nadalje to proglasili s činom koji je protiv naše države, jel, kao šta vi ima da pričate s Tačijem, a posle toga nastaje nešto potpuno drugo i nastaju neki prijateljski odnosi. Vi kad pogledate danas one slike gde se Tači i Vučić slikaju sa ovom Federico Mogherini, oni tu uvek naprave neke obojice, naprave neke ozbiljne face, kao da se ne podnose, a onda posle nekog doba se nađu tamo i sede, ne znam, 12 sati i pričaju i ispadne da su njih dvojica u stvari u sjajnim odnosima. Što hoćete da kažete? Možda su, pa prosto da oni pričaju ono, Tači svom narodu, a Vučić svom narodu priča da smo mi neprijatelji, a onda se njih dvojica nađu, što je, mislim, i jeste posao političara da, mislim, zato ih i biramo, da se nalazi i da razgovaraju, ali ne možete vi huškati svoje narode jedne protiv drugog, a vi s druge strane
biti neko ko je u koaliciji s Haradinajem, ali to se prikriva na vlasti u Prištini i tako. Prosto sve je to nekako licemerno što se dešava u tim pričama oko Kosova. S druge strane, kad pogledate ti neki biznismeni iz Kosova, vi sad imate neku novu elitu. Ako pogledate ne znam kako se zove, Zvonko Veselinović i onaj Milan Radojičić, Milan Radojičić je potpredsednik Srpske liste. Oni ljudi se bave biznisom u Srbiji. Vi ste skoro imali izveštaje u štampi, u medijima, da njih dvojica su asfaltirali, odnosno obavljali neke, njihove firme su obavljali građevinske poslove na koridoru 10. I onda shvatite da nema tu mnogo ni ideologije koliko ima neke koristi od svih tih vajnih boraca za srpstvo iz Severne Kosovske Mitrovice. Verujem da tamo ima iskrenih ljudi, kakav je bio i Oliver Ivanović, ali eto, Vučić je omogućio jednoj novoj eliti da se pojavi na vlasti i da zloupotrebi tu vlast, iako on priča da je on najpošteniji čovjek na svetu, ali ja se bojim kad Vučić jednog dana, to izgleda daleko, kad ode s vlasti, da će ljudi biti, koji su glasali za njega, da će biti šokirani kad saznaju šta su sve ljudi iz bliskog okruženja Vučića radili i koliko su bili po znacima navoda pošteni. Mislite da se možemo iznenaditi više sada, recimo ukoliko do toga dođe, nego posle 5. oktobra, kada se također deo istine ispliva, ona je videla? Pa, pazite, posle 5. oktobra je ispliva deo istine, ali te godine su bile godine kada je ubijen jedan novinar, Slavko Ćevrija, drugi novinar, Pantić iz Jagodine je ubijen posle 5. oktobra i to ubistvo, kao ni Ćevrija, nije rešeno. Ali, vi imate slučaj da je i ova vlast govorila, sad ćete da vidite koga smo mi sve uhapsili, znači oni su, kad su došli na vlast, to je bilo, znači hapsimo Miškovića, pa onda hapsimo neke bivše čelnike i funkcionere Demokratske stranke i tako dalje. I vi ako pogledate, nijedno od tih suđenja se ili nije završilo osuđujućom presudom po te ljude, ili se razvodnjilo i traje. I prosto, ako vi tvrdite da je Đilas lopov koji je opljačkao ovu zemlju ili da je, ne znam, ko je tu još ovako često njima na jeziku što se tiče tog lopovluka, pa vi onda upadno, šta što ih ne procesuirate ako su oni lopovi, mislim, prosto ne možete vi nekog optuživati da je lopova, da on je pravosnažno osuđen. I to što je Vučić kao uveo pravdu ovu zemlju, pa ja mislim da se samo smenjila grupa ljudi koja je od bliskosti s vlašću počela da ostvare neki profit. I, mislim, uvek imate te kao žute lopove, a ovi naši, oni su borci za srpstvo i za reforme i za evropsku Srbiju. Moram da vas pitam, kada govorimo o paralelnoj stvarnosti, imam utisak da svakoga dana izlazi mnogo novih vesti, što žutih, što ozbiljnih, u smislu da imamo pre svega od starleta pevačica na naslovnim stranama, također i u vestima, da se sve toliko brzo dešava, da zaboravljamo ono što je bilo pre 2 meseca, pre godinu dana ili pre 5 godina. Da li emisijom, kao što je Pljiž, prosto terate gledaoce da razmišljaju dublje, da možda sami razmisle zašto je to tako, zašto je neko nešto rekao ili uradio. Čini mi se da smo postali bukvalno kao, eto, Amerikanci, da verujemo u sve što se plasira i da je hiljadu puta izgovorena laž, da postaje istina. Na kraju naše emisije Pljiž, znate što znači Pljiž? Ne znate, Petrović, Ljubičić i Žanetić. Prepostavila sam da su na špici. Mićko Ljubičić, koji je faktički neko ko nosi tu emisiju, zato što je multitalentovan prosto i za imitaciju, i za muziku, i za razne druge stvari koje su bitne za jednog dobrog šoumena kakav je Mićko. Ima onu svoju priču za Laku noć koja počinje upravo tako ovo što ste rekli da ljudi zaboravljaju šta je bilo juče. Počinje, bilo je to davno, davno, još prošle nedelje, to on uvek kaže. I to je kao bajka koja počinje, a u stvari je dokaz da smo mi ne znamo šta je bilo prekliče. Mislim, prekliče je bio 1. januar, čini mi se, ali šta se tog dana desilo, nemam pojma. I mi Pljižom
Mislim, prosto, naša ideja kad smo pravili tu emisiju na N1, odnosno Jugoslav Ćosić, koji je direktor na N1, odnosno urednik programa, direktor programa, je imao ideju da nas trojica, Žanetić, Ljubičić i ja, sedimo za jednim stolom ovakvim i da pričamo, gledamo priloge od protekle nedelje i da njih komentarišam. Ne čak ni mnogo humoristično, niti satirično, nego da prosto pričamo, ali pošto smo sva trojica nekako doživljeni zbog naših tekstova, pre svega i Mićko kao glumac i imitator i showman, da će da to bude malo drugačije nego što bi sedela neka tri politička analitična pa pričala. E, onda su nekako Mićko i Voja koji imaju najviše iskustva u medijskom nekom biznisu, jer su bili članovi Indeksovog radio pozorišta i osnivači tog pozorišta i kasnije su se sarađivali na nekim predstavama njih dvojica i tako dalje, su osmislili da to budu tri fotelje, nas trojica sedimo i gledamo priloge od prošle nedelje, izaberemo sami 5-6 priloga i mi komentarišemo ih. I posle toga, kad smo krenuli sa emisijom, mi nismo imali nikakvu ambiciju da ćemo mi sad nešto, da ćemo postati novi Kesići ili tako nešto. Da su nas ljudi poredili kao neku kopiju emisije 24 minute. Mi baš smo želi da nekako, mada je Kesić naš drugar, ja sam bio u njegovoj emisiji za 5 godina 12 puta analitičan. A i Mićko i Voja, Mićko je bio sigurno 3-4 puta i Voja, tako 3-4 puta, znači mi smo pre svega drugari, mi smo kad smo snimili pilot epizodu koja nije emitovana, pozvali Kesića da je pogleda i da nam kaže šta on misli o tome. Znači nismo želi da budemo njemu konkurencija, a i ne možemo biti konkurencija s obzirom da je on na nacionalnoj frekvenciji, a mi smo na kablovskoj. Uglavnom, mi satira ljudima pomaže, to je bilo vaše pitanje, ja sam mnogo napravio veliku digresiju. Pa satira ljudima pomaže da u ovim vremenima i u teškim vremenima uopšte budu, da im bude malo lakše. Ja ne mislim da satira može nekog, nešto u državi mnogo da promeni. Pre, u državi može da promeni neko istraživačko novinarstvo, neke debatne emisije gde možete ukrstiti mišljenja raznih političkih grupacija ili raznih neistomišljenika, bez obzira da su političari, pa gde ljudi mogu da gledaju to i bilo bi lepo da mogu u ovoj zemlji da gledaju na nekim velikim televizijama neistomišljenike kako u jednom normalnom razgovoru ukrštaju svoje argumente. Toga ovdje nema. A sad, znači, ja mislim da pre svega debatne emisije, istraživačko novinarstvo i dobar informativni program, pre svega profesionalni informativni program, mogu ljude da nateraju da misle svojom glavom. A satira može da ih zabavi. Mada ima jedna stvar, političari se najviše nerviraju kad ih ismevaš. Meni se to čini. I nekako, kad ispadnu smešni, njima to nije drago. Mislim, nikom nije drago što je kad ispadne smešan, ali političari ne vole nikakav negativan publicitet, čak ni kad napriš štos na njihov račun, a pre toga su oni napravili neku brljotinu. Ovdje ćemo napraviti pauzu, vratit ćemo se kasnije na temu o vašoj emisiji Pljiž. Iz režije mi javljaju da imamo nekog gledalaca na vezi. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdravljam Narodnu televiziju Naša i poželjela bi vama kao i Tamori, koliko vas sad gledam, delujete mi pozitivno. Hvala vam. I pozitivnu energiju šaljete. Što ne mogu da pohvalim na N1 televizor i Prva koja reklamiraju geve. Suknja im je kraća od pameti i tako da ne bi sada dužila i reklamiraju kockarnice na javnoj televiziji, evo i danas, i svaki dan mi građani, majke, plaćemo svaki dan od takvih televizija, da ona sedi gola pred ozbiljnim starijim sagovornikom, voditeljka, čovekom, u tako kratkoj butkama, butinicama, štapove pokaziva i da ne kažem, još sam poželjela sagovorniku vašem, njegove emisije jež, jedino nas to malo onako opusti da smo ljudi, da se osjećamo kao narod ili gledala, da ima i nešto dobro u ovoj državi i poželjela bi u 19. godini da olakšam našoj, mi nemamo uopšte vladajuću stranku, nemojte misliti, ovo je izdajnička vlast, a drugo, uništena je opozicija, znate ih poznati razloga da ne navodi, i jedino će pobediti ovaj narod ako ne pridaje važnosti ovoj vlasti. Nemoguće da 60% građana živi u pedofiliji, u pederluku, u drogi, u kocki.
majki, ubicama dece, ubicama ove države, ubicama svoga naroda, vere, crkve. Jasno, Lavija. Svi pozitivni, ljudski, novi. Jasno nam je šta ste hteli da kažete. Mnogo vam hvala što ste se javili. Gospodine Petrović, evo čuli smo gledateljku koja hoće da ukaže na opšte stanje u društvu. Zahvalio bi se gledateljki što je pohvalila našu emisiju Kviz. A sad ove njene ostale teze, pa moguće da ima i toga na našim televizijama. Ona kaže pedofilije i ne znam čega. Mislim, nisam vidio da neka televizija ima pedofiliju u programu, ali ima... Pomenula je kraće suknje i ostalo. Pa ima tih reality, ali to nije, kako bih rekao, to nije pedofilija, to je neka... Pa kako nije, maloletna osoba je u reality programu ili tako? A ja ne pratim te reality, mislim, ne pratim ih... Nisam sigurno da li još uvek, ali jeste maloletna osoba koja... Ali ti reality jesu neka vrsta, ono, Sodome i Gomore, što bi se reklo, a maloletna osoba je tamo, moguće. Ako je tako, onda, verovatno je gospođa upravo. Mislim, eto. A što se tiče ovog ostalog, ja ne volim ovo što je gospodin rekla da ova vlast izdajnička. Pa ja ne volim nikako, to je prosto malo grubo da nekog proglasite izdajnikom. Ako nećete da vas, odnosno nas dvoje, zato što smo možda novinari koji su kritički prema ovom režimu i radimo u takvim medijima koji kritikuju neku vlast, da nas neko proglasi izdajnikom, pa ni ja ne volim nekog da proglašavam izdajnikom. Prosto volim da ukažem... zemlju, je li tako? Pa jesno, pa naravno, pa prosto proglasi nekog izdajnikom jako opasno, jer u ovoj zemlji, u svakoj zemlji imate puno ljudi koji nisu baš čisti, one nisu u vinklu, što bi se reklo, i onda ako na nekom mediju nekog proglašite izdajnikom, onda može taj što nije u vinklu da se sretne na ulici i da se opauči, recimo, štangom po glavi, ili to video na televiziji, ljudi veruju televiziji. Mislim, čini mi se da ljudi ovde veruju više u televiziju nego u Boga, recimo, ako su vernici. Ili partneru. Recite mi, da se vratimo na emisiju Pliž. Moj neki utisak jeste da kao da sam sa vama u sobi, da to vama prosto, da je spontano više, ali tako, nema to nekog pretjeranog scenarija? Pa ima, pa ste... Ljudima izgleda da mi to snimimo lako. Ali zacenite se svi od smeha, Mičku. Pa moramo, kaže, Mičko je potpuni genije, pa onda kako da ostanete ozbiljni kad on imitira Anu Brnabić ili Maju Gojković u ovoj poslednjoj prednogodišnjoj emisiji. Nego sam čula da ste rekli da je on bolja Ana Brnabić. Bolja Ana Brnabić od ove prave Ane Brnabić. Pa zar nije, ne znam da ste gledali. Imao je dve, tri imitacije u Pljižu Ane Brnabić. Ne znam se koja je bila bolja. Prosto on uđe potpuno u psihologiju njenu i ja mislim da iako je Mičko imitator već 30 godina da mu je ovo, da mu je imitacija Ane Brnabić jedna u top 5 koje je imao, a Mičko je imao imitaciju u životu od Indeksovog pozorišta pa nadalje bezbroj i mnoge javne ličnosti je skidao i što kaže Mičko, njemu kad je neka osoba na televiziji neinteresantna, on je recimo Vulina, mi smo ga nekoliko puta pitali da bi mogao Vulina da imitira, pokažu meni uopšte nije interesantno, kako mi je bezličan, nekako kaže, njegove imitacije nastaju tako što on gleda naravno vesti i televiziju i onda mu dođe nešto. Tako je počeo da skida i Vučića i tako je počeo da skida i Maju Gojković i Anu Brnabić. Znači da, on je pre svega da bi bili dobar imitator, morate biti sluhista. I kad mu kaže nešto uđe u uvo i on to malo ponovi, to mu je ono, znači to je to, znači to mu dođe, on ne vežba, sad ću da imitiram vas, pa onda vežba, nego kaže meni taj lik dođe, jednog dana dođe ovako i ja sam taj, evo mislim sad kad smo snimali poslednju epizodu, znači sedimo u tom studiju i jedno, boga mi 4-5 sati, jer mi prvo malo pričamo o tome šta je ko spremio od nas da priča o emisiji, pa onda snimimo sigurno više od sat, nekad sat i po materijala, a ostane pola sata koliko traje emisija. Mnogo toga otpadne, izbaci se, ali ne zbog cenzure, nego zbog toga što to nije prosto interesantno. Mičko sam ide u montažu posle snimanja i on prosto ima tu intuiciju, taj neki njuh šta je dobro da ostane u emisiji, a šta nije. Pre svega zbog kvaliteta, ni zbog kakve cenzure i nečega drugog, toga ni nema prosto da televizije nije, niti bi Mičko to sam sebi dozvolio.
I onda stvari nastaju nekad u studiju dok mi časkamo tako pre emisije, sedemo one fotelje i pričamo sat i po vremena šta bi moglo da ide za koji prilog. Naravno, mi preko Nelje spremamo te priloge i komuniciramo međusobno, ali finiš pripreme emisije u oči emisije i mi tu lepo se ispričamo. I onda Mičku nekad padne nešto na pamet i voj meni tokom samog snimanja. To prosto jedan drugom neko nešto kaže, pa nekom dođe da mu odgovori i to ispadne dobra fora. Ali Mičku me, recimo, u poslednjoj, to što sam počeo da pričam, rekao da mu je sve bliže da počne da imitira i Gorana Vesića. I tako da očekujemo, ako mi bismo trebali već od kraja marta da nastavimo, to je faktički treća sezona Bliža, da će u sledećoj biti još nekih političara, sem ovi koji su u standardnom njegovom repertoaru, pa tako možda da očekujete da vidite da li Mičko, kako Mičko skida, što se kaže, Gorana Vesića. Biće novitete i hvala vam što ste nam to otkrili. A sada moram da vam kažem, odnosno da nemate razloga da budete nezadovoljni s obzirom na to da je portal Danas zabeležio rekordan broj poseta u decembru mesecu, je li tako? Emisija je uspešna. Pa jest. Pa mislim, šta reći? Mislim, uspešna je godina i što se tiče lista Danas i što se tiče Bliža koji smo krenuli 20. aprila. 20. aprila smo to krenuli potpuno onako, kažem vam, bez ambicije da ćemo možda potrajati, nego ajde da probamo. Mislim, nismo mislili da, i to se nekako ljudima svidjela, ova gospođa što je zvala kaže da je se sviđa, i ja dosta ljudi srećem po ulici koji su oduševljeni tome emisijom i to je drago, a dosta ljudi srećem koji čitaju Danas i koji možda ranije nisu čitali Danas, ali nekako ne žele više da ih ove ostale novine, ne sve, naravno, evo, Blic je novina koja, ne može se reći da ona prorežimska u totalu, ali da nešto ima mnogo kritičkih tekstova protiv vlasti i nema, protiv Vučića nema, protiv predstavnika vlasti ima. To je nekako taj dogovor koji postoji u nekim medijima da Vučića ne diraju, ali mogu povremeno Zoranu Mihajlović ili nekog ministra da opauče, što se kaže u novini, ali dalje jedan čovjek je ono Bog i njega nemojte dirati. To, a možete vidjeti takvih medija puno u Srbiji. Ja znam čak da su takvi neki dogovori postojali u nekim medijima. Ne dirajte ovo glavnog, ove ostale možete da imamo neki privid demokratije ili slobode štampe. Ali kažem vam, ljudi sve češće čitaju Danas i ako vam kažem, mi nismo novina s kojoj možete se zabaviti. Možda malo da vam skoči pritisak ako čitate razne vesti koje nisu povoljne po vas, ali preće da skočite i pritisak ako čitate Informer, jel? Prosto ja ne znam da ste vi pokušali nekad da čitate ili da gledate vesti Pinka sa Meračem za pritisak. To vam ode mnogo gore, mislim, u visinu. A kod nas može da nas skoči pritisak jedino ako vas istina toliko boli, ali mi pišemo, uglavnom se tvrdimo, pišemo istinu. Naravno, sada ne preterujemo, u svim novinama se dešavaju greške i nekad napišete nešto što nije tačno, ali karakteristika pravih novinara je u tome da ako pogreše, onda se izvine. I priznaju grešku i idemo dalje. Ali mi imamo ovde medije koji, recimo, krše kodekse novinara svakog dana. Ovi tabloidi ili prosto svesno pišu neistinu. Mi to prosto danas ne želimo, niti vi na ovoj našoj televiziji ne želite, ne žele kolege sa N1, ne žele kolege iz Vremena, Nina, Nedeljnika i nekako, evo ga, Nin novi. Dobro je što, mislim, dobra ekipa je na ovoj našoj strani, koja, na našoj strani novinarstva koja i dalje nekako odoleva. Gospodine Petroviću, evo za sam kraj poruka vašim čitaocima. Poruka, glasajte za nas. Ne. Pa ja bi, naši čitaoci, mi imamo, da se malo našalim, ljudi kažu da obično mi poznajemo lično sve čitaoce svog lista, jer nemamo veliki tiraž. Ali imate dobro posjećenost portala. Ja u posljednje vreme srećem i neke koje ne poznajem, tako da mi se to sviđa. Ja bih pozdravio pre svega ove koje nisam poznavao do sad, ali je problem što imamo jako malo oglašivača, tako da ćemo uskoro upoznati sve oglašivače, što je rezultat pritiska režima na ljude koji bi da se oglase kod nas. Ali ja mislim da ćemo ispevati da je sve bliže dan kada
ćemo možda svi moći da se bavimo slobodnim novinarstvom kada ova vlast ode u istoriju. Mnogo vam hvala što ste gostovali u našoj emisiji i što ste izdvojili vreme. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, slede najvažnije vesti, pa se vidimo nešto kasnije opet u studiju. Ostanite uz nas.